Minja Bogdanović! Dobro večer, praznično sam raspoložena, pa ne bih da se šutira. Moja pesma je u stvari nastala danas, kada sam jednoj dragoj poznanici, kao vama, što su sada čestitala 8. mart. Znači, srećan 8. mart. 8. šta? Srećan mi 8. mart. Mislim, ne kapiram, ono, šta to ima? Mislim, ono, evo te, ono, blan, i nemoj ništa da mi čestitaš. Ja nisam cvećarka, pa da slavim. To što će danas svakoj budali neka još veća kupiti buket cveća, niti me vidiš uopšte zanima to što će deca, mama u školama, na priredbama čitati pesmice. Mamice, ti si mi sve! I sad daj krš i lom u restoranima, mislim. 5% popusta na Chanel 5. Pa ja sam žena, svakoga dana. Ja sam bila žena 1. i 7. marta. Ja ću biti žena isto i sutra. Uopšte, znaš, do kraja ovog kvartala nisam planirala promenu pola. Tako da mi ti sad ovako čestitaš i uopšte ne znam šta da ti kažem. Hvala. Mislim, ono kao, hvala. Molim, i drugi put. Srećan ti 8. mart. Da li treba da kažem i treći? Srećo, srećan ti 8. mart. Mogu ovo da snimim ko MP3 file, pa da ti puštam kao hit na repeatu. Srećan ti, srećan ti, srećan ti, srećan ti, srećan ti 8. mart. Zapravo nisi ni svesna koliko si srećna što si se rodila kao žena, baš ovde i baš krajem 20. veka, kada su žene već stekle neka, podločim neka, dodajem sumnjiva prava. I to je tema o kojoj možemo duže, ali ne sad. Sada me zanima da poentiram. Ti u stvari ni ne znaš šta je 8. mart, a pritom za nekog ko tako malo zna, imaš veoma određen stav. Ja nisam cvećarka pa da slavim. Nisi, jasno. U tvojoj glavi već je krš nego u mojoj torbi. To je baš sve bez ikakvog reda. Sva strana ovog sjavanog sveta. Pa onda, sva tako elokventna, smatraš da si mnogo pametna kad bacaš hejt po danu žena. A mene podsjećaš na kretena. Malo podsjećam u tekstu. Jer ti si iznad toga. Tebe se ne tiče. Za Boga iznad toga. Tebe se ne tiče. Ti si iz druge priče. Ti spremaš baš svoju tezu za disertaciju i kome se jebe za emancipaciju? Što bi mi rekla da ti čestitam rođendan? Jao, što danas? Pa ja sam svaki dan rođendan. Ili tom logikom. Proslava Božića. Znači da si samo tog dana hrišćanka. Ne, stvarno me zanima. Da li je to način na koji razmišljaš? Kada ti čestitam 8. mart, ja te glupačo samo podsjećam na istoriju jednakih prava. Ona su vrlo krhka i vrlo nova. Ona su vrlo krhka i vrlo nova. Ništa se ne podrazumeva! Ali nisi ti krivo što si polu obaveštena. I ja sam išla u školu i tamo sam učena da kao žena zapravo i nisam obavezna da nešto posebno znam. Posle su nam rekli da je dan žena praznik majke, ne i ćerke, ne i naš. On se ne čestita i muškarcima. I to je najveća podvala veka koja se koristi da bi se zabašurilo. Koliko zapravo jeste neobično to što je bilo, to što se toliko dugo čekalo da bi se uspostavilo nešto toliko suštinski logično kao što je rodna ravnopravnost.